pozdrav moj dragi antici svačnosti. Nadam se da ste raspoloženi, znači ja sam super raspoložena. Evo sad sam baš snimila jedan video za moj kanal o veganskoj ishrani, znači molim vas da se subscribe-ujete ako niste. Ako vas interesuju takve i slične teme. Danas hoću da odgovorim, znači, na jedno pitanje, u stvari na dva pitanja. Kaže ovako, znači da priđemo odmah na stvar. Pozdrav draga Vina, redim vas, patila što te mi živio, hvala vam od srca. Htela bih i ja da vas zamolim za savjet. Imam dva problema, to je dva životna izazova. Ako mi ne dan odgovoriš u videu, bit ću presrećna dva, e, to je bio puno dobro. E, danas je tvoj lucky day. Znači, ako kaže prvi izazov. Dobro, pošto ovaj prvi izazov malo duži, uglavnom, znači, fora je u tome što ima četvoromesečnu bebu i supruga, problem su njegovi roditelji, uopšte cijela njegova familija, znači oni ne fermaju ih 5%, znači ne interesuje ih ni beba, ni sin, znači ni niko ništa, a njeni roditelji su, ono, dolaze svaki drugi dan, kupuju ono nešto za kuću, pomažu im, znači prosto ona nije naučila na to i jednostavno, kaže, ja sam odrasla u porodici gdje smo se svi međusobno pomagali i dan danas moji roditelji svaki drugi dan dolaze kod nas, tamo nešto kupuju bebi ili nešto za kuću i slično. I svaki dan zovu da pitaju kako smo. Kako da prihvatim te njegove roditelje i da se više ne opterećujem oko toga? Kako da ih razumem i pustim? Pazi ovako. Ovako. Potpuno te razumem. Znači, ti si neko ko zna i ko appreciatinguje, znači, ko zna da ceni porodicu, ko zna da ceni pomoć, ko zna da ceni ono kad neko prosto pokazuje tu ljubav prema tebi i hoće ti pomogne, stalo mu je. Znači, to je sve jako divno, jako lepo tebe i divno je što si odrasla u takvoj porodici. Znači, što prosto su to, to je tvoja neka norma, to je tvoja logistika, to je nešto što je tebi sasvim normalno, što ti očekuješ i što daješ, jel tako? Ali, moraš da shvatiš jednu stvar, da nisu svi tako odrasli. I nismo svi mi ljudi takvi. Na ovom svetu imaš raznih, ono, ljudi koji su vrlo nesrećno odrastali, nesrećno živeli, postali su, ono, zbog toga ovakvi ili onakvi iskrivljeni u ovom ili onom smislu, znači u ovoj ili onoj meri, jel? Znači, ima nas svakakvih. I onda prosto ne možeš očekivati. Moraš uvek gledati to kako je ta jedinka odrasla, koju je vaspitao, u kakvoj atmosferi, na koji način, šta, koji su bili neki njeni ono limiti, snovi, kako je ovo, kako je ono, kako. Znači, ne kažem da je sve na tome, ima i to, znači, kakva si ona osoba, znaš, donekle ide to gde si odrastao i kako i šta, a u jednom momentu osoba može da popizde, kaže, znaš šta, jebe mi se za sve ovo, sad hoću da budem ekstra osoba, hoću da ono, živim svoju priču, a ne priču svoje okoline, svojih roditelja, načina na koji su me odgajali. Znači, hoću to sad sve da bacim u smeće, okrećem novi list, hoću da budem prava osoba. Ja jako cenim i poštujem takve osobe. I te osobe su retke, ali, znači, hoću da kažem, nije samo do toga, jel, kao kako su te ovo, kako su te ovo. Znači, ako neko to ima u sebi, u svom karakteru, on će da bude takva osoba. Uglavnom sam otišla na drugu temu. Znači, jednostavno, moraš to da imaš uvijek tu samilost u svojoj glavi, da, ne znam kako drugačije to da nazovem samilost, mi se zvuči onako, ali tu svest o tome, znaš, da nije svako odrastao po tim načelima u kojima si ti. Ja sam imala taj problem u odnosu na razne ljude i to me stvarno teretilo, ono kao, prosto ne možeš da shvatiš kako neko može, recimo sad, ajde, kako neko, recimo, može da voli jedno dete više od drugog. Ili da se prema jednom detetu, ne znam, ophodi na jedan način, sa mnogo više brige i ne znam, bla, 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 nego prema, a ka drugom detetu, znači, skroz suprotno. Kako neko to može? Recimo, ja to nisam mogla da shvatim. Meni to nije ulazilo u glavu, je li tako? Ali prosto kada, znaš, ili možeš da živiš večno, da ti to ne ulazi u glavu, da se nerviraš oko toga, da se jedeš, da ono, stalno se opterećuješ, da smaraš sebe, ili možeš to da prihvatiš, da jednostavno to pustiš. Namjerno. Moraš jednostavno to sebi da kažeš. Ako hoćeš to da te prođe, te ne opterećuje. Shvatiš da jednostavno, znaš, ono, ti možeš da dubiš na glavi, možeš da pričaš do sutra, možeš da im stavljaš ne znam kakve naznake, možeš čak ili direktno da im kažeš. To ništa neće vrijediti, veruj mi. Probala, činila, lupala glavom u zid. Samo možeš da se pozvaljaš tom osobom, da je
ono, pritisneš negde gde ona se osjeća neprijatno, da onda to pokrene i neke druge stvari, ili možeš uopšte da se ne čuješ s tom osobom, da uopšte nemaš nikakvog kontakta. Znači, da se ne čujete telefonom, da ono, totalno je na, kako ti kažem, znaš, ono, nema druge. Kapiraš? Znači, ili prihvatiš i pustiš i ono kao komuniciraš sa njima koliko toliko ili koliko su oni spremni da sa tobom ostvare neku normalnu ono, komunikaciju sa tobom i sa tvojom porodicom. Ili jednostavno, znači, pustiš, ne zoveš i zdravo, doviđenja, prijatno. Ali onda se njih ne opterećuješ oko toga. Još jedna stvar, znači, takvi ljudi, znači, bilo ko, ko se prema tebi ponaša zlonamerno ili neprijatno ili neprikladno na bilo koji način i činite da se osjećaš tužnom ili šta znam, iznervirati ili šta znam. Znači, shvatite, moraš da shvatiš to, to je jako filozofski zvuči, ali je istina. Moraš da shvatiš da je to samo njihov teret. Znaš koliko, samo se seti sebe kad reaguješ histerično recimo ili negativno prema nekom ili nekoj situaciji. Onda kad se osjećaš najono iznerviranijom, najranjivijom, najbesnijom, najono, znaš, bespomoćnijom, ono, u strahu i šta znam, je li tako? E, pa tako i oni isto. A zamisli da ti je konstantno takav život kao što je njima, či to je samo njihov teret. A što bi se ti bavila tuđim teretom? Pa imaš svog tereta, brate, u životu dovoljno sa sobom da se, ono, konsultuješ šta ćeš, kako ćeš. Što bi se bavila i sa tuđim teretom i razmišljala zašto oni ne mogu tebe da prihvate i tvoje dete i tvog muža i zašto oni ne mogu da budu bolji roditelji, savesniji roditelji, bla, bla, bla. Mani ga. Znači, jednostavno, don't go in there. Nemoj se baviti time i, ono, to je tuđ teret. Eto. To jednostavno moraš da shvatiš i ano. Ti, druga stvar, još jedna stvar koja je vrlo bitna, jeste da treba da u sebi nekako ovaplotiš taj, tu svest da tebi ne treba niko u ovom životu da bi ti bila ono uspešna bilo čemu, bilo kom polju u svom životu. Da bi ti bila ono kao odobrena od strane, ne znam, društva i šta znam, da bi ti bila dovoljno jaka, vesela, radosna, da se obraduješ ovom danu i šta znam. Ne postoji, znači, niko ko može da ti uslovi to, osim tebe, jel tako? Ovi, znači, ti znaš, recimo, ovo što si rekao za tvog supruga, znači, on radi, on je vredan, on hoće tebi i znači, vašem detetu i za vas da obezbedi, šta znam, i sad tebi je prosto žao što se njegovi roditelji ponašaju tako prema njemu. Ali nemoj u tome samo da gledaš to njega kao žrtvu ili, ne znam, sebe i vas, vaš slučaj, šta znam. Zato što jednostavno, pogledaj samo, gledaj s druge strane, koliko ste vi moćni, čovječe. Koliko ste vi moćni i uspešni da ste, recimo tako, sami postigli, ne znam, to što ste postigli. Niste imali podršku, ne znam, na njegove roditelje, ne znam, niste ovo, niste ono, nego jednostavno, eto, vi koliko s tim što imate radite i funkcionišete i ono, radosni ste i imate odnosi, šta znam, bla, bla, bla. Znači, probaj da u tome osjetiš neki ponos i satisfakciju i snagu svoju da osjetiš u tome. Mislim da je to vrlo, vrlo bitno. Znaš kako, to ti je isto kao i ono, bilo koga ko nije kao ti, znači nije sličan kao ti, nego je sasvim drugačiji, kako njega pustiš i ne obraćaš pažnju, tako i ovo. Samo što su u ovom slučaju su ti to osobe koje su ti kao, jel, rođaci, porodice i šta znam, što mislim, ono, u većini statistike, ono ne znači, ama baš ništa, što tiče bliskosti i sličnosti i šta znam. Nekad ti je mnogo sličniji neko koga vidiš na YouTube-u, što se mene tiče, ili ne znam, šta god negde, jel, ko ti nije ni upoznaš, ono, kao nekog prijatelja ili nekog, ko ti nije ni rođak, ni brat, ni sestra, ni ništa. Tako da, znaš, ono, čudimo se u životu mnogo puta, mnogim situacijama, mnogim ljudima, načinima na koji komuniciraju ili ne komuniciraju sa nama, znači, stvarno ima onako slučajeva za, možeš knjigu napisati o tome, ono, stvarno. Znači, ja sam, osjećam tačno što si to, ja sam tako, isto imala slična, u odnosu na obe porodice, u odnosu na Ivanovu porodicu i na moju porodicu. Znači, imala sam neka slična pitanja, ali, prosto to je sve došlo do jednog vrhunca, razumeš, i onda je bilo ono, znaš, ili,
jednostavno to kad pustiš, onda se i neke stvari reši. Jer kad ti, znaš, uvek se osjećaš zakinuto, onda kad barem malo, barem 10% sebe smatraš žrtvom. Pazi, ovo sve što ti kažem stvarno je istina, bez zezanja. Uvek se osjećaš zakinutom kada sebe barem malo smatraš žrtvom. Razmisli sad ovim rečima, znači stvarno je istina. Znaš, kad god mislim ono kao, što mene nisu zvali, a nije se ni javila, pokazala ovakav ili onakvu reakciju ili, znaš, svako to očekivanje, svako to tvoje razočarenje je zato što ti negde, znaš, ne osjećaš tu svoju snagu da možeš bez njih i da možeš ono, da ti nisu potrebni. Nisu ti potrebni, shvataš, šta će ti neko ko niti je u stanju da ti nešto da, niti je u stanju da, pa makar ti to bio i roditelj, makar ti to bio i neko ko ti je toliko blizak. Znam da je to ono kao, ali znaš, ili možeš biti u limbu non stop ceo život, očekivati od roditelja da budu ovakvi ili onakvi, kakvi oni nikad neće biti, niti hoće, niti imaju volje, niti imaju znanje, recimo, niti šta god, razumeš? Ili možeš ono, znaš, prihvatiti to i ono kao, s njima ostvariti komunikaciju kolika je moguća i u tome naći radost i satisfakciju. Eto, kapiraš? Znaš, ono, znam kako je to kada od porodice, znači mislim da to zna svaki čovjek, ono, u Srbiji i na svetu, kada od porodice očekuješ nešto, a porodica ti to ne da, ili je ovakva ili onakva, iskrivljena, nije idealna, nije onako kako ti hoćeš i prosto se to kosi sa svim tvojim ono principima logike i ono dobronamernosti i čega god. Ove, ali, znaš, ono, nema ti druge. Možeš samo se nasmeješ i da ono kao pustiš to. Eto, to je najlakše za tebe, za tvoju porodicu, za, znaš, dok god se čudiš i isčuđavaš kako neko drugi reaguje ili kako se ponaša i to, kažem ti, uvijek ono nešto sebe zakidaš i misliš da si ono, da nisi dovoljno dobra pošto to nije tako i pošto ti nemaš idealnu porodicu i snova i bla bla bla. Eto, to je to. Znači, kako da ih razumem i pustim, namerno, lijepo kažeš sebi, e dobro, ja sam ono, ta i ta, imam takvu i takvu porodicu, volim svog muža, imamo predivno dete i u tome nalazim svu radost i ono, srećicu, inspiraciju i snagu i ponos u svom životu. A svi ostali ljudi oko mene, moja porodica, stranci koje ne znam, na ulici, prijatelji, kogod dođe i donese nešto lepo i da nešto od sebe, od svoje, komad svoje duše, ja ću to da prigrlim i da cenim i da se zahvalim, ali definitivno neću to očekivati i definitivno to nije potrebno bih bila živa i tako dalje, tako dalje. Eto. Drugi izazov kaže, nisam sigurna kako da vaspitavam dete u ovom svetu, gde se sa 15 godina stavljaju silikoni i gde je najbitnija stvar koja auto voziš. Nisam ni sebe uspela da stvorim život kakav želim, pa šta ću uspjeti da obezbedim sutra detetu u ovoj državi? Iskreno ti kažem, to se razmišlja pre deteta. Šalim se. Pa znaš kako, stvarno je ono, to je jedan od najtežih poslova, ono kao vaspitavati decu i uopšte imati decu u ovakvom svijetu, zato se ja ni ne odlučujem na taj korak, između ostalog. To uvijek govorim kad me neko pita za decu. Ti svojim primjerom daješ ono sliku svom detetu, kapiraš? Jer pazi, sada ono vrijeme interneta, znači klinci su u kontaktu sa internetom u školi, znači to jednostavno ti ne možeš non stop da budeš tu i da sad kao nešto tu braniš ili ovo, to je prosto sad tako. Znači ono što to je posebna tema za sebe, ali ono što, znaš, najviše možeš ti da utičeš, to je kakva je atmosfera u tvojoj kući, znači za tvojim stolom, kakva si ti kao majka, kakav je tvoj suprug kao otac, znači kakvom energijom vi odišete, šta, kakve poruke šaljete, kako međusobno komunicirate pred detetom i uopšte i, znači, to je ono to ti je jedina pomoć. Jedina pomoć. Ili to, ili da nemaš dece, ali pošto imaš, to je to. Znači, da naučiš dete vrednostima koje ono, ti misliš da su prave vrednosti, ali ne ono što si pročitala u knjizi ili što si pročitala negdje i misliš da je to idealno, nego ono što ti živiš, što konkretno živiš,
Ove, tako da to je ono što mogu ti kažem vezi toga. Eto, hvala ti puno što si se javila, ljubim vas puno, subscribeujte se na ovaj kanal, znači ovdje postavim sve odgovore na vaša pitanja i bavim se isključivo time na ovom kanalu. I, ove, i vidimo se uskoro. Ćao!